Paket mera za oporavak srpske ekonomije pogođene epidemijom virusa korona prema najavi prvog čoveka Srbije predviđa 5 milijardi evra. Od toga 700 miliona biće izdvojeno za podršku mikro i malim preduzećima. Imamo dovoljno novca, razmišljamo i da svakom punoletnom građaninu Srbije damo po 100 evra kao poklon da pojačamo potrošnju, istakao je Vučić. Za 3 meseca platit ćemo minimalac svakom preduzetniku, svakom frizeru, obućaru, pekaru, taksisti, svakome, bez izuzetka. Svakom od njihovih zaposlenih u mikro i malim preduzećima, kompletan minimalac, dakle, frizer će imati za svoja tri radnika u frizerskoj radnji od nas 750 evra za svakog od njih, po 250 evra po mesecu. Želimo da ti preduzetnici mogu da nastave i da im pokrijemo nelikvidnost. Da prežive. Da prežive, da im pokrijemo nelikvidnost. Ali će biti nagrađeni, te mere će moći da računaju samo oni koji nisu otpustili više od 10% radnika. Srbija je danas, mi smo i dalje siromašna zemlja, i dalje ljudi, mnogo ljudi teško živi, mi ćemo imati problema, nema nikakve sumnje, ali ćemo imati manje problema nego drugi. Nemojte da mi neko kaže kako sam govorio da ćemo živeti kao bubreg u loju. Ne, imat ćemo problema i ti problemi će biti ozbiljni, ali ćemo te probleme, sad vam kažem, prevazići lakše nego čak i mnoge zemlje Evropske unije. Zato što imamo punu stabilnost javnih finansija. Mikro i mala preduzeća, kojih u Srbiji ima oko 600.000, ovim merama će moći da dobiju sredstva da se oporave i zaposle nove radnike. Ocena je Unije poslodavaca Srbije. Oni posebno ističu značaj pomoći države da se kroz bankarski sektor i garancijski fond pomogne tim preduzećima koja im je i najneophodnija. Mislim da će u ovoj teškoj situaciji, u ovoj borbi, znači sa koronom, sa virusom, naša vlada i predsednik su izašli sa stvarno merama koje jednostavno će pomoći privredi da preživi, a drugo možda čak i da da jednu odskočnu dasku za buduće. Ekonomski paket mera koji je država najavila kao pomoć preduzećima, bankama i građanima pomoći će da srpska privreda prebrodi trenutnu krizu jer je reč o sveobuhvatnom paketu podrške koji na ovim prostorima do sada nikada nije viđen, kaže predsednik ITM sistema koji u sastavu ima više firmi iz oblasti distribucije, logistike, proizvodnje hrane i metalnih proizvoda. Tu su i banke, tu je garancijski fond, fond za razvoj, svi su uključeni u preživljavanje privrede. 5 milijardi, što je oko 10% nacionalnog dohotka, je ozbiljna suma za nas i mislim da će to biti dovoljno da se privreda oporavi odmah posle krize i da krene da radi, a možda do kraja godine i da ispeglavamo ove negativne efekte. Ekonomske posledice koronavirusa su neizbežne, a predviđeni paket mera je u skladu sa onim što radi većina država u svetu, a to je pomoć biznisu, kaže ekonomista Goran Nikolić. To su mere i ja mislim da su one neizbežne i koliko će fiskalni deficit porasti, teško je reći, ali verovatno ne manje od 5% BDP-a, verovatno i više. U svakom slučaju, to i nije tako veliki iznos imajući u vidu obime pomoći i pakete fiskalnih mera koje preduzimaju druge zemlje. Prema rečima političkog analitičara Marka Matića, plan za oporavak srpske privrede zasniva se na ekonomskoj opravdanosti. Kako ističe, Srbija je u ovu krizu ušla politički i ekonomski stabilna. U sred ove krize nama međunarodne agencije daju dakle, kreditni rejting i predviđaju da će on ostati stabilan. Vidite sami dinar, evro uopšte ne rastu u odnosu, čak i nešto malo pao. Dakle, mi imamo potpuno jednu drugačiju situaciju, imamo zdrave financije, imate mogućnost da se zadužite i za tih 5 milijardi, to je potpuno su iz realnih izvora, dakle Srbija oborila nivo duga sa 69-70% na 49% GDP-a. Dakle, imali smo jedan od najveći juče predsednik Vučić rekao, najveći rast u Evropi smo imali u prva dva meseca. O programu mera za oporavak srpske privrede koji je najavio predsednik Srbije izvestila je i britanska agencija Reuters. Agencija prenosi da je Vučić rekao da Srbija planira da ponudi oko 5 milijardi evra u pozajmicama i subvencijama za pomoć preduzećima pogođenim koronavirusom, kao i da se razmišlja da svi punoletni građani Srbije dobiju na poklon po 100 evra. Reuters procenjuje da bi takav program oporavka doveo do povećanja deficita ove godine, uz konstataciju da bi taj deficit bio pokriven iz finansijskih rezervi i preko pozajmica.
Mediji širom sveta, uključujući New York Times, preneli su vest o planovima predsednika Vučića da ponudi 5 milijardi evra zajmova i subvencija preduzećima u borbi sa ekonomskim uticajem koronavirusa. Mediji od američkih, poput US Newsa, preko turskih kao što je konzervativni Jani Šafrak, kenijske televizije Ebru, portala u Cape Townu, Indiji i Kanadi, pišu i da Srbija planira da isplati jednokratnu pomoć od 100 evra za svakog državljanina starijeg od 18 godina, odnosno za oko 5 miliona ljudi. Svi oni, uključujući i kiparski jedini dnevni list na engleskom, prenose Reuters koji piše o programu oporavka koji je najavio predsednik Srbije.